Znam. Mora biti da je tako. Nikad se nismo sreli. Nas dvojimo da se tražimo podjednako zbog sreće njeni, sreće moje. Pijena kiša šiba i mlati, vrbama vetar čupa kosu. Kuda ću? U koji grad da svratim? Dan je niz mutna polja prosud. Ucaram svetom dva prazna oka, zurim u lica prolaznika. Koga da pitam, gladan i mokar, zašto se nismo sreli nikad? Ili već bilo, trebao korak? Možda je sasvim do mene došla, ali ja u krčmu svratio govorak, a ona ne znajući prošla. Ne znam. Ceo svet smo obišli u žudnji ludoj podjednakoj, a za korak se mimo išli. Da, mora da je.